promenljive reči vežba. Prvi zadatak traži da podvučemo promenljive reči. Promenljive reči su one reči koje imaju različite oblike. Menjaju se po padežima, rodovima, broju, licu i tako redom. Da bismo uradili zadatak, potrebno je rečenicu da pročitamo, da pogledamo reč i da vidimo da li ta reč može da menja svoj oblik. Ako može da menja, u pitanju je promenljiva reč. Pogledajmo primer. Pesma koju slušate ori se na tom divnom gusarskom brodu. Pogledamo prvu reč pesma. Ta pesma ima oblik ženskog roda. Mogu da stavim množinu pesme i podvući ću zato što je reč promenljiva. Reč koju, koje, kojima menja oblik, podvući ću je jer je promenljiva. Reč slušate, vi slušate, mi slušamo, reč može da menja oblik, podvući ćemo je jer je promenljiva. Ori, orimo, orite, reč može da menja oblik, podvući ćemo je jer je promenljiva. Se ne mogu da promenim, znači neću je podvući jer je nepromenljiva. Na, nema drugi oblik, samo ovaj jedan, nepromenljiva je. Tom, tih, tim, reč menja oblik i podvući ću je. Divnom, divni, mogu da menjam oblik reči i podvući ću je. Gusarskom, gusarski, reč menja oblik i podvući ću je. Brodu, brod, brodovi, reč ima različite oblike i podvući ću je. Kada utvrđujemo promenljive reči, potrebno je da vidimo da li reč može da ima različite oblike i tako ćemo je razlikovati od nepromenljivih reči. U drugom zadatku treba da podvučemo reči koje se menjaju po padežima. Po padežima se menjaju imenice, zamenice, pridevi i neki brojevi. To znači da moramo da prepoznajemo vrstu reči. Pogledamo prvu reč. Trčanje. Trčanje je imenica. Ona se menja po padežima. Postoji trčanje, odlazim od trčanja, prilazim trčanju, znači reč ćemo podvući. Trčati. Šta radim? Trčati. U pitanju je glagol. Glagoli se ne menjaju po padežima. Lep je pridev. Pridevi se menjaju po padežima. Postoji lep, odlazim od lepog, prilazim lepom. Sljedeća reč je neko. Neko je zamenica. Zamenice se menjaju po padežima. Odlazim od nekog, prilazim nekom, reč ću podvući. Nekoliko. Nekoliko ne mogu da menjam. Nekoliko je nepromenljiva reč. Petoro. Petoro je broj. Neki brojevi mogu da se menjaju, a neki brojevi ne mogu da se menjaju. Proverit ćemo za broj petoro. Postoji petoro dece, vidim petoro dece, odlazim od petoro, znači ovaj broj ne može da se menja i nećemo ga podvući. Da pogledamo ponovo. Po padežima se menjaju imenice, zamenice, pridevi i neki brojevi. Za brojeve moramo biti pažljivi, staviti ih u rečenicu i videti da li taj broj može da se menja po padežima. U trećem zadatku treba da podvučemo glagole. Glagoli su reči koje kazuju radnju. Menjaju se po licima, vremenima, načinima. Pogledajmo primjer. Lav, magarac i lisica pođu skupa u lov sa ugovorom što ulove da podele. Šta su radili? Odgovor je pođu. Ko pođe? Oni pođu. Znači glagol kazuje prošlost, ima lice i podvući ćemo ga. Šta su još radili? Ulove. Da proverimo ovu reč ulove, jer glagoli kazuju šta je neko radio. Oni ulove kazuje prošlost, ima lice, glagol je i podvući ćemo ga. I šta će još da rade? Oni će da podele. Podele,
Podelimo, podelite, glagol se menja po licima i zato smo ga podvukli. I da ponovimo, kada utvrđujemo promenljive reči, potrebno je reč pokušati staviti u neki drugi oblik. Ukoliko je to moguće, reč je promenljiva i na taj način ću je razlikovati od nepromenljivih reči.